objekata policijske uprave u Novom Sadu. To će biti jedan od naših najvažnijih projekata za sledeću godinu, vredan gotovo 400 miliona dinara, a pomagat ćemo gde god možemo ovakve i slične projekte, jer ovo ne samo da znači za pripadnike Ministarstva odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova, Bezbednostno-informativne agencije, već znači i za ekonomski razvoj naše zemlje, za razvoj građevinske industrije, stanogradnje i za ukupan razvoj. Želim da čestitam svima koji su pripremili ovaj posao i da im kažem da u svemu imaju i našu podršku. Hvala vam.